Reci mi, kakvi su tvoji utisci i kakvo je iz tvog ugla bilo to takmičenje? Pa, meni se takmičenje svidelo i ja sam ponosna na sebe što sam osvojila treće mjesto. Je li ti bilo naporno da se dobro pripremiš za taj nastup? Pa, da. Jeste, ali redovno vežbaš? Da. Kako ti se čini ovo što radite ovde sa Tijanom? Pa, mislim da je to vrlo lepo i da je lepo da se baviš time. Ti uživaš i tvoji rezultati nama to i potvrđuju. Reci mi, kakvi su tvoji planovi za dalje? Da li bi volela da nastaviš da se baviš ovom umetnošću, da kažemo? Jeste deo sporta, je li tako? Jeste, da. Pa ja bih volela da nastavim da se bavim i da postanem uspešna u tome. Je li imaš uzor kada je ples u pitanju? Ili znaš nekog poznatog plesača, plesačicu, na kog se ugledaš i ti? Pa, na Tijanu. Na Tijanu? Bravo! Ja mislim da je to najveća čast kada učitelj čuje od svojih đaka da bi želeli da krenu njegovim stopama. Odlično, Draginja, želimo ti puno uspeha.